Dobro jutro, Toronto, ovo je malo prošlo podne, rekli bi će oblačno i ja se tek sad probudio. Odgledao sam sam sebe onaj video od sati nešto. To sam samo rekao. A koliko tu misli ima. I sinoć na plaži, osim ta dva Hrvata, stavio sam slušalice da YouTube ne čuje da slušam free jazz, jebate, ima kao CBC jazz ili ne znam šta. I evo, i pa pizdim, cimerka mi kupila, ne meni, njoj. Evo, ovo je kao neki naš tronožac, to je nisko i ona sad kad sedne, ona je u ovoj ravni ovde, pa reko, jebote, kaže da je pomaže, ali nije sigurna, ona je vaga. Ne. I ne znam da li mogu ovu tu Keti da slušam. Pa ponovo odgledam, evo prvi put u životu gledam sebe. Kao da gledam najvećeg neprijatelja koji tamo nešto lupeta, nešto. Kao on je lep, ima muški glas, ima muda, ima kurac, ali nikoga ne jebe. Tako sam ja ispod pobednik. E da. Jebate. A to su te sve sitnice. Ono što sam rekao, to je ništa. Svaku reč mogu da uvatim koja ima 15 značenja. A posebno mojim bliskim ljudima, primjer, to što se ja sećam kad sam bio mali, kad mi je Dragica pričala u tu crkvu u Vrtaču, jebate, bog, nabili sve Srbe, zapalili. A ona bila mala, da, i nije volela da trči, jebate, i ovi svi. Pobegao se u pičku materinsku. Ono grlet neki, ono grmeč planina, nešto. I ono nije volao, trči, a udari me nešto koleno i ostane u kući i ove ustaše, te komšije njihove, otvore majčinu familiju. A baba Mara, ja mislim da imam ja njen duh. A deda Steva, po njemu se zove moj brat, je majka nasledila, ali deda Steva je alkos, stolar, a keva je niko i ništa, kažu da je bila, ne, ova kako zove, Brižit Bardo, kaže. Zato i postala bolničarka da imitira Brižit Bardo. Eto, setim se. Da, i odakle bi ja to znao? Pravo, sam sebe pitam i sam sebi napišem komentar ispod mog videa da ono, YouTube kaže ima jedan komentar, meni se pokaže tri. Ja reload page, kaže jedan komentar, meni se pokaže tri. Ja sam izbrišem sva tri, evo. Ostane onaj prvi komentar. Šta meni YouTube radi i ova dva Hrvata, nego da, sve je dobro za Srbe. Sve, da, duhovno. Mislim, dobro je za par nas. Ovi grešnici, to je meni žao, kad meni psihijatrica Desa kaže ona veruje u Boga. E sad, ovi
ja kao amater, psihijatar, to sam juče nekim idiotima rekao, ne znam, ova zgodna neka riba, seli ispred mene. I onda krijem pivo, jebate, oni na pola metra i njena njuška na mojim nogama. Rekao, da li sam opred noge? Pa onda odem do fontane, kao mama, okasim, ispred mene, pičku. A ja bacim konzerve, tu pivo zove Bugare i Hrvate, kaže, ima umetnika Hrvata koji vole zvuk, pokupe tu konzervu iz džubreta, gde god, ja im ostavljam u parku. Zamisli kako sam ja dobar čovjek. Ja lepo konzervu stavim iza moje klupe u parku i oni prošetaju, sednu tu da sam ja sedao. E da, taj Hrvat koji skuplja, a to je neki treći sad, ima ženu Srpkinju, pa kaže, ostala na Kubi. I ovaj, kaže, vole taj zvuk, uzme konzervu i oni, šta rade, oni nagaze, ono, i to je stvarno čudan zvuk, neki ramb, jebate. I kaže, Hrvat, viš, kaže, to je nova muzika za sirotinju. On bio ozbiljan. I da nije verovao svaki put kad to zgazi, taj odvratan zvuk, nova muzika za sirotinju, dogod je svestan, on je spašen. Da. O devojkama ću malo kasnije. Završio sam sa pola piva od sinoć. Da. Zakazala mi Katarina, ta engleskinja, jedva vozi bicikl, ne je, pomožem da sam, ali obučena u pričku. Zakazala mi barbekju, koliko ti je sad. Pa rekao, nema bre, da se izlomiš. Ne, kaže, ima dve kubanke, pa rekao, dakle ti, a zna moju priču sa kubankama ovde, zna ih pola. E, kaže, partita komunista, Serbija. Elizabeta, engleskinja, kaže kubankama da je ona članica komunističke partije Srbije, jeba. I one će te kubanke sve na kubanskom. I one i kupile, imaju neki čarit. Zamisli, ta Elizabeta živnula od one večeri. I juče jedva, ajde, ona biciklu i sad kubanski barbekju sa Elizabetom, engleskinjom, živi u housingu i bori se, jebote, sačuvala lepotu. I pored šminke, i šminke nije uništena. Ali noge ne može, kaže više. Na silu je uzela biciklu i ja otpratim, ono vidim, ja na moj biciklu da može pići ga, ali eto, možda je to zadnji dan za nju da vozi bicikl. Od sada će ko ja na, kupim onaj sa tri točka, valjda, svi ovde u mojoj zgradi imaju gazeme jebate. A kaže, košta 15.000 dolara, ja sad moram štedim od moje penzije jebate. 15.000 dolara, ako mi desno koleno otkaže, a ona moja Lilijan kaže, a da, krv sve ono, jebate, ovo Aleksandar popizdao. Rekao, pičku materiju, mora nešto da je nešto wrong with me. I onda ja sam sebe silim, čak ću da se zaljubim u sebe. Možda ću neku reklamu da stavim, ne znam da kupim ove neke gaće, ove majice, ja sam friend tog parka i ja se plašim te Katie, ne znam, zato i ne idem i Aleksandar mi podgreje podvorak od pečuraka, kozije, kiselo mleko sa kajmakom, ove, i tako sam pojel, slatko. Ona meni kaže, si nervozan, pa nervozan, gladan, treba da uzmem bicikl i da se pravim lud. A to ne mogu. Zato delim ovaj
kapi, kapi bilo čega sa vama. Ćao, Toronto je okej. I o Torontu više neću ništa pričam, pošto oni meni kažu, ja ne živim u Torontu, pa rekao, gde živim u pičku metra, evo ti, St. Lawrence Market. Ne, ne, nisi ti to kupio, ti si to Aleksandru prevario i onda jebate, bag. On, a dođu tako neke naše lopate, ono promašene lopate. I svašta. I onda vidiš, ne znam gde su stali onako, ali dobro. Opičeš neku kočnicu neki put. I da se zahvali moje majci, ovaj taj seksualni deo, pa po mom sećanju i njenim pričama, ono je izgleda bilo stvarno. Ćale je bio onako proleter. Ja, sa svima je delio nešto. Kao da nije želeo ništa da ima. Keva volela pare, ovaj moj brat volela pare, ova Bojana stucala. Jedna 10 miliona evra za 10 godina. Ona, filozof, umetnik, luda, ne znam. I meni kaže, pošalji mi 200 evra da ne bi ubila kuću. Pošalji 600 evra da ne bi ubila tebe. A ja... I tako. I onda ja se branim, evo kako se branim. I mogu da vam kažem, otvaraju se ljudi stvarno, ono, masovno, ne znam. Valjda je to taka energija. A mene košta, ne mogu. Ono, tako malo slušam džez. Ja ljubim. Maja Svetlana. Znam tačno na kom si ostrvu. Ćao.